Denis Ristov je fudbalsku karijeru započeo u Pirotskom Radničkom. Posle blistavih partija u belom dresu, nastavio je karijeru u Partizanu, odnosno Teleoptiku, Donjem Sremu, Novom Pazaru. Od 2019. godine gradi internacionalnu karijeru u Sileksu iz Kratova u Severnoj Makedoniji. U sredu je s ovim klubom ostvario veliki uspeh. Na jednom od najmodernijih stadiona na Balkanu, u areni Toše Proeski u Skoplju, Ristovi kolegi iz Sileksa osvojili su Kup Severne Makedonije, pošto su u finalu posle izvođenja penala bili bolji od Akademije Pandev. Uspeli na kraju da osvojimo kup, pobediši Akademiju Pandev na penale, posle 120 minuta bilo je 0-0, na kraju mi smo bili srećnije, imali smo više sreće i uspeli smo, bili smo koncentrisani prilikom izvođenja 11 teraca i osvojili kup, tako da prosto još nisam ni svestan šta smo radili, ovo je jedan istorijski uspeh i za klub i zaista i u Makedoniji su to propratili sa oduševljenjem. I za Sileks i za sve klubove u Severnoj Makedoniji ovo je bila izuzetno turbulentna sezona. Klub iz Kratova je sezonu započeo u kvalifikacijama za Ligu šampiona. Sada igraju play-out za opstanak u eliti. Iz Lige je već isposlavni Vardar iz Skoplja. Ristov igra odlično. Ja sam izuzetno zadovoljan svojim igrama s obzirom da sam pred početak sezone se vratio od jedne izuzetno teške povrede operacije, tako da nisam ni sanjao da će sezona da bude nikad bolja, mogu reći slobodno. Zaista, postigao sam 9 golova u prvenstvu i mislim 2 ili 3 u kupu, tako da kao vezni igrač. Tako da zaista sam prezadovoljan sezonom, možda je to moglo da bude i bolje. Na početku sezone smo čak igrali kvalifikacije za Ligu šampiona, bili smo u Baku protiv Karabaka. Tako da izuzetno sam zadovoljan sezonom, ovo je šlag na tortu, kup. Naravno, Denis prati sva dešavanja oko, kako kaže, svog kluba Radničkog. Naravno, kako da ne, to je klub koji najviše volim, gde sam ponikao i pratim ga svake nedelje kad god igraju, čujem se i sa drugarima iz kluba, tako da malo mi je žao što su završili na tom mestu gde se ispada iz lige, ali se nadam, čujem neke priče da bi postojala mogućnost da ostanu u ligi, jer realno pričano, Radnički Pirot treba Srbiji, treba saveznom rangu, treba prvoj ligi i mislim da i to zaslužuju igrači i publika u Pirotu da se sledeće godine igra prva liga u Pirotu. Denis Ristov ima brojne ponude iz Srbije i Severne Makedonije. Svi njegovi planovi bar za sada su vezani za Sileks iz Kratova. Očekuje ih igranje u Evropi, a ako izbore i opstanak u Superligi Severne Makedonije, najverovatnije će ostati u ovom klubu jer ima ugovor na još godinu dana.